Ne. Ovo nije dovoljno dobro za ručak sa mojim princem. Belle, našla sam nešto što će ti definitivno pomoći. Magični kuvar. Šta ti je ovo? Super! Sa ovom knjigom ću napraviti najbolji ručak ikada. Ja ću da uzem tu knjigu i napravit ću najlošiju tortu na svetu. Kogod da je proba, bit će pod mojom čarolijom. Brzo! Brzo! Idi uzmi tu knjigu! Brzo! Šta? Gdje je knjiga? Šta je to? Gdje je knjiga? Ukrali su ih! Madame Mimovi minjoni! O ne! Belle, torta je bila fenomenalna. Nadam se da ti nije zadala previše muke dok si je pravila. Ha!